Obaveštavam vas da smo doneli odluku o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji cele Republike Srbije. Mislim da je ovoga trenutka potrebna gvozdena disciplina ako ćemo da izdržimo to i da tamo negde krajem aprila, početkom maja, ne samo zbog toplog vremena, nego zbog ultravioletnih zraka, imamo mogućnost da možda virus ne može to da izdrži. Da mi izdržimo ono što neće virus moći da izdrži. Ne možeš ići sa mnom skroz. Nerviraš me što si napolju. I duva vetar i možeš se prehladiš. I onda ne znamo je li ovo sranje ili je obična prehlada. I zato te molim da ideš kući sad. Kad izađem iz apoteke. Snimi još kako izlazim i ćao. A ti jasno? Uzorci 6703 osobe, od kojih su 285 pozitivni. Hospitalizovano je ukupno 2004. Izusioca. Jer ti kad dugo ležiš, pa kad nešto moraš da ovo, onda napraviš se. Ja ne naslonim na šake, pa nabijem lakat ovde, pa suvatim ovako, pa suvatim ovako, pa onda a Bogdan čeka da se ne skrkam, pa da... Danas su 754 osobe zaražene koronom, a još 3 su umrle, dakle ima ih 13. Gospodine predsjedniče, već ste dotakli sajma, ali ja moram da se nadovežem zbog straha koji se javlja u javnosti, a pre svega je vezan za uslove na sajmu. Ja se javio strah. Odlično. Srećan sam što se javio strah. Biće disciplinovaniji ljudi. Dostava. Ko su ove kalašturi? Nemam pojma, ja sam u Gocu Tržan sam poznala druge nema koje su. Sve tvoja baba radi. I ova. I ovom da snimiš obavezno. Ona ima 100 minuta u svom paketu, a ona je prešla čak 214 minuta. A prešla je, aha, zbog toga. A se vidi šta je zvala, mislim... Zvala je neke druge mreže koje nisu Telenor, eto. Zato što ona će morati dobro da povede računa ovog meseca. Njemu da opet ovako velike rashode. Ako će ona trošiti toliko...
odmaraš, spavaš, igraš igrice, jedeš i tako to. Mislim, nema ništa posebno. Svih drugih radnji, ukoliko ne bude, dakle, mi ćemo reagovati u skladu sa potrebama, to ljudi moraju da razumeju. Ako krene lošije, povući ćemo te mere. To ljudi moraju shvatiti da sve zavisi od nas i od naše discipline. 27. aprila idemo u otvaranje manjih radnji do 300 kvadrata. Šta je? Šta ti je? Šta? S kim pričaš? S kim pričaš? S kim pričaš? A šta pričaš ti onda? Samo nešto. Jednom. Pričaš s nekim dečkom. Ćeš se pojaviti? Evo! Daj mi tu poskoro. Ako to bude u redu sve, onda ćemo sljedeće nedelje ići od sljedećeg ponedeljka. Ako ne budemo imali neke dodatne probleme kao što smo ih imali u Nišu ove nedelje, dakle, onda ćemo ići da svakog dana penzioneri mogu da izlaze i da mogu da šetaju. Pa jedna se zaljubila, bila jedna. To se vada. Malo niži od nje. U 4. razredu je su kao bili u vezi. Ništa su ni radili. A sećam se i da sam rekla da sam bila zaljubljena u njega i da zašto sam tad bila u bojicu zaljubljena, ne znam kako. Mislim se šta će mi... Kad se seliš? Super. Samo pita. Šta je? Samo pita. Da možemo da slavimo zid, pa da bude kao cijela soba, šajste. Marija će ići u tvoju sobu. Da, što ja volim malo sobu. Imam će da imam cijelu ovo za sebe. Kupit ću ogledalo. I pa će da bude super. Kupit ću ogledalo, imat ću svoj sto, svoj ormar, svoje police, svoj krevet. 传染端再传给别人。比如说，大家每个人都能够保护好自己，不给自己又传给别人，或这个疫情就能够控别人。比如说，大家每个人都能够保护好自己，不给自己又传给别人，或这个疫情就能够控制下来。 U sredu se ukida Narodna skupština Republike Srbije, ako sve bude kako očekujemo, ukinuće vanredno stanje u Republici Srbiji i postavljalo se pitanje da li da idemo na izbore 14. ili 21. juna. Mi smo prihvatili ideju nekih političkih stranaka koje su tražile tih dodatnih 5 dana za izborne radnje, a u skladu sa zakonom, tako da 5 ili 6 dana, nemojte me držati za reč, da onda imaju tih 38 dana koliko je ostalo, tako da će izbori u Republici Srbiji biti održani 21. juna.
Vanredno stanje zbog epidemije koronavirusa uvedeno je u Srbiji, podsjetimo, 15. marta, a kako Narodna skupština nije bila